Strašno, Marko Njušović Janjuš je nakon kupovine otišao da sedi ispod trema gde je počeo da tuguje i razmišlja o tome šta dalje da radi. Pridružila mu se Mina Vrbaški koja je probala da ga uteši, ali bezuspešno. Ne znam šta da mi kažeš, ne moraš ništa da mi pričaš, rekla mu je Mina. Ja nemam ni snage ni ništa, da mi se svodi realiti na to da se bijem sa njom ne vredi. Treba da ubije neko nekoga, udara glavom u vrata da se ubogalji. Isto tako i napolju radila, sve isto. Ja kažem da hoću kući da idem, ona kaže da će da skoče sa terase. Mi jedno za drugo nismo kraj, govorio je Janjuš. Nema tu spasa, to nije ljubav, to je bolest, dodala je Mina. Ona ne može da se promeni, ja ne mogu da je trpim, prosto jednostavno. Ja sam svoj realiti završio, čekam kada ću da ispadnem, pričao je on. Moj realiti je završen, govorio je on.